Diplomirala sam 2018. godine na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Nišu. Nakon toga radila sam u rodnom gradu, u dečjem dispanzeru Doma zdravlja Pirot. U međuvremenu, krajem 2021. godine, Ministarstvo zdravlja raspisalo je projekat 8+, na koji sam odlučila da se prijavim. Kada mi je stigao mail da je moja prijava prihvaćena i da sam prošla različite krugove selekcije, ni u jednom trenutku nisam imala dilemu da pređem iz Doma zdravlja Pirot u opštu bolnicu. I veoma sam zadovoljna uslovima rada i kolektivom. Trenutno radim na dečjem udeljenju opšte bolnice Pirot. Kasnije ćemo videti koju specijalizaciju ću dobiti i gde ću biti raspoređena.